ovde se nekako sublimišu i nacionalno, državno i duhovno jedinstvo srpskog naroda. O, jadan Hilandar, šta ga sve nije snašlo u istoriji, pa još i ovaj demon da mu dođe. Dragolan. Ovaj đavo da stupi na svet. Čekaj, zašto je on uopšte, zašto je uopšte bio tamo? Dakle, on je došao, sjedi im, s čim može da dođe, to lova. Došao i rekao, ja vam pare, dostavit ću vam tu. A ja da večeram. I to je to. I vidio si primio ga jedan monak, šta će vam da ga primi? Dobre, nigde niko, gde su ti silni monasi, brate? Pa, samo iguman jedan morao da izađe pred njega. Izašao, rekao je, došla ova budala neka. Rekli mu, slušaj, hoće jedno drvo tamo da... Idi mi, idi do onog drveta da vidi da sam tamo.